Da ste ljudi, danas smo na kanalu Prvo Gamer HD i danas ćemo snimat PewDiePie. Ne znam kako se zove, Lord of the Rings, da. Jej, danas sam progovorio. Znači, nešto se može izbrišem igricu da bilo kada je Lord Riviga Soccer. Izvinite, tek kad sam pogledao klip video sam da je naopačke, ali sad ću to da... Vaj. Vidio sam taj naopačke i onda sam ček samo da smanjim ja sound. Tako. I morao sam da instaliram da bi, posle sam tek shvatio da su mi klipovi puni puni u laptopu. Ja u laptopu, u ovom. Pa sam morao da brišem pre klipove koje sam snimao. Ali nisam znao pa sam morao da isključim PewDiePie da bi mogao da vam snimam da bi mogao da vam snimam Dream League Soccer. I sada ću morat sve iz početka. Ja ću to brzo. Sad ćemo brzo se u vežbu. Jej! Uzmi pare. Bum. Bum, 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 bum. Čekaj, pare. Idemo. Bum. Čekaj. Bum. Uff. Kako bi rekao. Bum. Ne. Co? Uff. Sad idem. Bum. Jump. Jump. Bum. Idemo. Kjer. Slušaj ljudi, da u prošloj epizodi nismo mogli da pređemo onu drugu mapu. Bum. I ne znam zašto, ali danas ćemo je preći. Bam, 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 bam. Yes. Bum, pare. Hello guys. Znači, ljudi, bit će uskoro i mrzim ovo. Ba, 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 ba. Kjer? Oj. Sad tražite da... Bum. Uff, koji skills. Hej. Ajde, ovo je kraj. Vidite ljudi da sam sad iz prve. Znači, ja sam pro, šans. Kreći. Next. Gej. Idemo.
Uh, ha! Visste da su ljudi odličan. Ne! Buf! Ne! E sad sam se opasno zeznuo Kjer. E opet sam se zeznuo. Bum. Hoće doći. Bum. Ne. A daj, mogao sam sada... Ne, Kjer, odmah mi ode. Bum. Ne! Hajde, babaroš. Ne, Kjer. E sad sam se ispucao. A, to. Idemo. Ajde. Bravo. Hoće doći. Ne, morao sam da izgubim jedno srce. Gdje? Ovdje. Ne! Stiži. Kjer. Bum. Stiži. Ne. Daj, kako mi je ovamo spavno. Ne, Kjer. Kjer.